Prema rečima gradonačelnika Zrenjanina, magistra Ivana Bošnjaka, 2012. godinu obeležio je niz dešavanja. 2012. godina sagledana cela bila je dosta teška, kompleksna, komplikovana, prvo sa te klimatske strane. Zibus nas je ceo područje srednjeg Banata, februara meseca zadesala ona period sa niskim temperaturama. Zatim se prešlo u neku kišovito proleće koje je pretilo opet poplavama, a onda došlo je vrelo leto, vrelo kako klimatski, tako i politički vrelo leto. Mi smo negde od 6. jula praktično ovde ušli, preuzeli vlast, naravno suočili se sa problemima lokalne samouprave i negde krajem augusta, 21. augusta na skupštini grada izabran sam za gradonačelnika i tada se to moje vrelo leto praktično nastavlja u jednu turbulentnu, ali opet rekao bih na kraju sad kada sagledam ipak jednu uspešnu jesen. Gradonačelnik je i svim Zrenjanincima poželeo sve najlepše u novoj 2013. godini. Prvo, svakome pojedinačno želim dobro zdravlje, želim uspeh na svakom polju, želim im da im deca budu zdrava, da im roditelji budu zdravi, od najmlađeg do najstarijeg želim zaista da 2013. koliko god je to moguće bude bolja nego sve ove prethodne godine, bez obzira što smo jednu godinu stariji, ipak mislim da ćemo 2013. biti možda za nijansu zreliji, a da sa jednim dobrim pogledom na život i svet oko sebe možemo da uzrokujemo i da se dobre stvari događaju. Mi ćemo se ovde sa naše strane, iz gradske uprave, potruditi da zaista se u 2013. godini osete promene koje smo na neki način obećali, za koje smo i dobili mandat, a da u skladu sa mogućnostima, odnosno najviše se pre svega oslanimo na sopstvene snage i da iz tih sopstvenih snaga i izvora jednim domaćinskim ponašanjem i poslovanjem i uopšte u svakom pogledu jednom ozbiljnom štednjom uspemo da stvorimo i nešto novo. Kao što je i gradonačelnik Zrenjanina magistar Ivan Bošnjak istakao, nova vlast u gradu će se svojim zalaganjima i radom potruditi da poboljša situaciju u gradu i da svim sugrađanima obezbedi bolji životni standard.